Povreda poslovnika, Miroljub Stanković, izvolite. Poštovani predsedavajući, ja mogu da se složim da mi se smanji penzija, ali vas molim da nam obezbedite uslove, neka bar toplo duva, jer moramo da ustanemo, da idemo, ovo je stvarno nenormalno. Ko ne veruje, neka dođe da sedi ovde. Bar neka duva toplo, ako je sistem takav. Inače, ko ne veruje, nek dođe. To je nenormalno više da se sedi. Hvala. Dobro, ovo nije bila povreda poslovnika, nego ukazivanje na... Ukazivanje na uslove u kojima narodni poslanici sede. Ja molim stručnu službu Skupštine da vide šta mogu da urade i da stvarno se, ako se može, poboljšaju uslovi sedenja zbog promaja ili već načina provetravanja ove sale. Hvala. Reč ima narodni poslanik Goran Ćirić.